Sad pravimo krompir paprikaš. Znači ide luk, seckani, može crni, može prazni, ko šta volim. Paprika koju namerno ne sečem jer moji ne vole da jedu pa ide ovako u komadu samo zbog ukusa. Tucana paprika, so, biber, krompir pola kilograma i meso pola kilograma. Sad idemo na šporet, sipamo ulje. I stavljamo luk da se prodinsta. Prvo ćemo to. Proprži se luk, sad to radimo trenutno. To naravno svi znate kako se radi, ništa specijalno važno. Ništa specijalno komplikovano. Tačnije, za recepte na srpskom sajtu koristimo srpske sastojke. Sad, što Srbi mnogo vole da jedu? Svinjsko meso. Dodajemo kad se luk uprži, dodajemo meso, onda se ono malo prodinsta da bi pustilo sok, a tek posle dodajemo tečnost. Samo želim da poklopimo da se ono malo bolje prodinsta. Sad kad se meso prodinstalo, ja dodajem sve ovo, vjerovatno neko ne radi tako, ali meni tako najlakše i najzgodnije. Idemo redom so, biber i aleva paprika. Stavim papriku, sam ovaj krompir. Neko voli da krompir bude krupniji, ja ne volim, niti ovi moji u kući vole. Tako da ja stavljam sad krompir sitno seckan. Idemo sipamo vodu. I sipamo toplu vodu. Posle ćemo provjerimo ako je trebalo još dodat ćemo. I to je sad sve. Gotovo.